I zdravo svima, ja sam Dule i dobrodošli u klip. U ovom klipu ćemo da pričamo o procesorima u cenovnom rangu od 60 do nekih 130 eura. Tako da, hajde da krenemo. Prvi procesor je iz AMD-a, naravno. U ovom klipu ćemo pričati o AMD-ovim procesorima, a u sljedećem klipu, ako hoćete, ili u nekom, naravno, ne mora bude sljedeći, pričat ćemo o Intelovim procesorima. U tom cenovnom rangu ili malo jeftinije ako ima. Tako da, hajde da krenemo. Znači, ovo je lista od 6 procesora koje sam ja izdvojio, tako da možemo da počnemo. Prvi procesor je AMD Athlon X4 Quad-Core 840. Radi na 3,1 GHz, arhitektura 28 nanometara, dobijate stock cooler, imate 3 godine garanciju, 65 W, TDP, 4 MB L2 cache, 3,1 GHz, 3,8 je turbo i košta 7690 dinara, što je ok po meni. Za igrice ono, nije loš, solidan procesor. Moći će GTA 5 isto da pokrene, znam što ćete da pitate u komentarima, ne brinite se, moći će GTA 5. Samo zavisi naravno i koju grafiku imate, jel da? Idemo dalje, sljedeći procesor je isti taj, quad core, ali 860K. Radi na, da, inače za ovo K, to je znači da je otključen i da može da se overclockuje, što je jako dobro. 3,7 GHz na 4 jezgra, FN2 plus i ona FN2 plus. Turbo je 4 GHz, što je ono odlično. Da ne čitamo sve isto kao i onaj prošli 3 godine garancija i košta 8980 dinara. Pa sad vi preračunajte evrima, podelite sa 120 i dobijete koliko je evrima. To je mislim srednji kurs. Idemo dalje. Sljedeći procesor je, malo sam zabagao, izvinite, iz AMD-a. Rekli smo pričamo o AMD-ovim procesorima, samo FX4300 AM3 Plus. Black Edition Box, dobijate stock cooler 32 nanometara, arhitektura 8 MB L2 L3 cache, 3 godine garancije i košta 9190 dinara. Očekivani rok isporuke 3 radna dana ako naručujete u Emi Shopu. Za ove ostala dva je 1 radni dan. Ovaj procesor, znači, nema koju igricu neće moći da pokrene. Gledao sam dosta testova i ono, mislim su stavili GTX 970 ili 80 s ovim procesorom, jeste overclockovan, i može dosta da se overclockuje, jako dobar procesor, tako da, eto, ako vas zanima dosta overclockovanje ovog procesora, možete na YouTube da pogledate i imate dosta klipova. Idemo dalje, sljedeći procesor je APU FN2 socket AMD A86600K, radi na 3.9 GHz, a ima turbo boost do 4.2, 32 nanometara arhitektura, 4 MB, i on je 11.999 dinara, očekivani rok isporuke 3 radna dana ako naručujete u shopu. Kod ovog procesora on je slabiji, ja mislim od FX4300, ali zašto je skuplji? Zato što imate integrisanu grafiku u njemu, daljevo HD8570D, da, jest. 3 godine garanciju i zbog toga je skuplji. Znači, integrisane grafike mogu da u nekim slabim igricama da u nekim slabim igricama imate dosta FPS-a, a u nekim da imate boljim i lošim, znači sve zavisi šta želite da igrate. Tako da, eto. Idemo dalje. Pretposlednji procesor je FX6300. Po meni, ja mislim da je ovo najbolja kupovina. Znači, mislim da je ovo najbolji, ubedljivo, najbolji procesor, najbolji gamerski procesor u ovom cenovnom rangu i da nema bolji, po meni. 3.5 GHz, dobijete stock cooler, ali odmah, da vam kažem, znači, kupite neki drugi cooler, to jeste neki hladnjak, mnogo ćete manju temperaturu imati nego sa ovim, znači, temperatura će vam biti dosta veća. Dobro, AM3 Plus, 3.5 GHz, 4.1 boost, wow. 32 nanometara, 14 MB L2 L3 cache, sad ne znam da li je 8 ili 6 L2 ili L3, ali možete pogledati na njihovom sajtu. 6 izgara, 3 godine garancije, on košta 12.690 dinara. Očekivani rok isporuke je 1 radni dan. I posljednji procesor je, da li ste spremni, FX8300. Ovaj procesor znači ima 8 izgara na 3.3 GHz, AM3 Plus socket, turbo je na 4.2. Ima 8 L2, 8 L3 cache-a, dobijete stock cooler 3 godine garancija.
Očekivani rok isporuke jedan radni dan ako naručujete u M-shopu, 32 nanometra arhitektura, ako sam rekao, i on košta 15.690 dinara. Jeste malo skuplji, ali kada se FX 6300 overclockuje, da se kada se stavi na ovaj turbo boost ili se malo klokne od toga, možete da dobijete slične, možda i bolje performanse od ovog 8300, tako da, eto. Naravno i ovaj možda se stavi u turbo pa da bude bolji od ovog, normalno. Tako da, eto, znači to je lista tih šest procesora od 60 do 130 evra. Znači, ja smatram da su tih šest procesora za sada najbolji za ovaj cenovni rang ili za te pare. Tako da, eto, nadam se da sam vam pomogao. U sljedećem klipu ćemo za Intelove procesore, ili ne mora u sljedećem klipu, ja kad kažem u sljedećem klipu mislim nekom narednom, ne mora baš sljedeći klip da bude. Tako da, eto, nadam se da vam se svidjelo ovaj klip, moram to da kažem, ne znam šta mi je. Pravit ću još ovakvih klipova za grafički, za monitore, za fotoaparat, ne znam zašto god budete željeli, tako da, eto, to bi bilo to i vidimo se. Thank you.